sad se penjamo još, ne znam koliko katova, ovi panoramski. Ali Mosija je kolem, to je... Trebao sam doći, još ja sam isto budala, barem pola sata ranije. Na najvišim katu. Probat ću sad snimat. Thank you. Bože, kao i svuda, ali barem malo da prikažem dojam. Gledajte dole gradsku gužvu na 300 i ne znam, 20 nešto metara niže. Ne znam, ne. Neki mi kažu da šta sad stalno, ali mene taj grad opčinjava, baš je fora grad. Grad mi je baš bomba. Pogledaj, ovo je jedan kraj grada, znači na sve strane, da se vrtiš svuda je tako. Svuda je tako. A probaj ću da koliko mi mobitel bude dozvolio. Idem. Prekinut ću, idem na ono gdje je proziran pod, od pleksiglasa neko.